Look at to parkour. Ćao, ja sam Luka i dobrodošli u novi video. Izvinite zbog eha, ali trenutno nemam lokaciju za snimanje i ovo je najbolje što mogu uraditi. Moram uskoro, vrlo uskoro početi raditi na mom studiju. To je ono vrlo hitan projekat i to će biti isto na kanalu Upravljanje studija. Ovaj video i nisam htio toliko da objavim, ali moram zato što već dugo ništa nisam objavio. Ovdje ćete vidjeti dva vloga. Čekaj, kako bi objasnio? Vjerovatno ćete skontati kada pustim vlogove. Hvala. Jel to ima logike? Nadam se da ima. Kao što sam rekao, ovo će biti dva vloga. Prvi je vlog što sam snimao juče. Išao sam sa šipkom nešto slikati, onako sprdat se, malo bleja, malo ovo, malo ono. Ćao! Tema današnjeg fotoshoota je sve bijelo, osim pozadine. Ne možeš vlogovati od ovih motorista. Zato, htio sam reći, zato mrzim motore, a ovo je snapshot vlog, tako da ne mogu, ništa ne mogu zapravo što pričam, to je ono što sam htio reći. Opis ove slike će vjerovatno biti almighty whitey. Ej, white Fiat Punto. Upravo stižem kod Čipke, ako neko zanima, pošto se sa njim radim ovaj fotoshoot i htio je da vlogujem, tako da to je ono. Sad ja preuzimam, ne Luka, fuck off, ne, sad ja. Nice. Sjeti na meni. Jedan, dva, tri, četiri. Dam ti svoj snap. Da-dam. Čekaj. Od fokus. Šta? Zgodaj ti prvi dio. Infinitivu. Pod totalnim fokusom, bravo Canon, bravo. Kak je lijepi, čekaj. Kao neka bradica. Kao neka bradica raste ovo ono. Gle brate, ej brat moj. Slikaj mi. Ne snimaj, ovo ne snimaj. Stop. Čet mi je jebe i zato. Čuš ti Roki? O Roki, nemoj ne znam ti. Nije dobar. Je tada su kao su. Nisu čara su kao. Ajde o Roki. Kontenta. Biće kontenta. Ajmo na drugi. Još malo, nisi Roki. Skuntaj koliko je ovo preako. Wow. Šip, kad snimam dok mi ne trknem baterija i onda to je to. Jebi ga. Ima, koji je ovo blic? Ja prži onda. Evo fakt. Sve, molim te.
muški komplekse. Što ga nema. I prebacim da ne moraš više 4 sekunde. Nismi tu, vi bubomare. Ajde jebala ti bubomara, moj ne znam. Desilo, pada kiša, da. Imamo sreće. Da, nice. Nice. Al pada. Druže! Kako izgledalo? Gaći, alo, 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 za... Stojim, ovo, brat! Ovih zadnjih par klipova sam snimio telefonima, ali sam čisto htio da upotpunim dan. Aha, dobio je. Bravo. Tu je. Oh, nice. Neće. Idem prema njemu. Sada kada ste vidjeli taj prvi vlog, nadam se da ste skontali fazon ovih vlogova. Znači snima se 4 sekunde. Ovaj drugi vlog koji sada slijedi je snimljen odavno. Mislio sam da ga neću nikad ni objaviti, da će vjerovatno sve otići u bloopere. To je snimljeno još prije nego što sam se još išao, dok sam još imao kosu. Tako da će ovo biti ono baš dobar throwback. Tako da... Skroz normalan, klasičan dan, osim što vlogaj. Dobrodošli u Gradišku. Ne upujem. Ok. I'm your basic white beach girl, and I'm here to save the world. Ok, čutim, neću engleski. Ok, hajda. Malo. Koga vodimo u ovaj kafić? Koga vodim? Cure. To znači onda da mlađu tamo u taj kafić nikad neće ići. I prišla i onda nešto kao goda i kao... What the fuck is this? Pusti. Pičko. Jebim ti bagir u dan. Mlađo je juče opravo. Ovdje hoću reći auto. I. To put odavde. A autoput je gore, idu samo ravno. Bravo. O, ja se prepao. Zatvor taj prozor, zima. Laraca vidjela budova. Aj, čekaj. Oh my fucking god. Aj, raca. Čekaj, jebe. Da krećem. Jebem ti, babu. Aj, kren. Raca, vidi, Labudovo jezero. Jesu živa u samoći. Ome dobro. Vidimo se. Tvoj. Upravo sam završio sa dijalizom i idem kući. Jej, jej. Okej, okay, na mene. Kakav mi je stil? Ome vidite, ne. Oh, fuck. Evo ga. Vidi. Cool. Sada sam kod kuće i to je kraj vloga. Ćao. Ovaj video je bilo skroz lako napraviti i zato ga i objavljam, zato što sam malo u škripcu sa vremenom. Krenuo sam editovati vlog šišanja, ali kod njega ima preko sat vremena materijala, tako da treba vremena malo da izeditujem i zato on kasni. Zato objavljujem ovo, a posle tog ide vlog Italija. Naravno, opet ću snimati prave vlogove kao što snimam odavno već na kanalu, ali i ovo ću nekada snimati i možda pokušam i neki challenge što se tiče ovog, ali uglavnom meni se dosta dopada ovaj vid videa i zato hoću da još par puta to izvedem na kanalu, a nadam se da se i vama sviđa. Ako se sviđa, pritisnite like i napišite mi to u komentarima. Subscribeajte se, dijelite sve to, ne moram više ništa ni govoriti zato što sam rekao da me to ne zanima.
Uglavnom, vidimo se uskoro na sljedećem videu. Počinjem aktivnije snimati zato što je škola gotova. Bum! Ćao!